Svima sretan praznik rada, 1. maj, i želim da lepo to bezbedno provedu, bezbedni po sebe i po šume i po ostali narod. Ono što će izletnici iskoristiti taj najavljuju lep dan da će biti, iskoristit će da u prirodi roštiljaju ili okrenu neko prstence jagnjice na ražnju. Važno je da kad tu vatru lože, da taj roštilj bude na uređenom ložištu, a ako već nije postavljeno, mada u Fruškoj Gori dosta, nacionalni park je dosta napravio uređenih ložišta, a ako nema, onda je to dovoljno onako jedno prečnika pola metra ili malo više napraviti kamenčićima, ograditi, okružiti, i onda u tome da se loži vatra. Mnogi imaju sad već roštilje koji imaju svoju posudicu u kojoj se loži, pravi taj žar, tako da mnogo bitno je da prilikom napuštanje tog mesa, kad završe roštilj, da tu vatru ugase. Da se uvere sigurno prije nego što odu, nego se udalje, da više ni jedna žiška nije živa. Dalje, važno je da u tu žar ne bacaju plastične flaše sa čepom zatvorene. Prvo, ne treba uopšte to da spaljuju, to nije dobro, ali ako ostane čep na flaši, onda će flaša izbiti čep i sad se razbati taj žar okolo. I eto, nek vode računa i gde sad je toplo, ima i pored zelenila, ima malo i suvog lišća, nek vode računa o odbacivanju opušaka ili nekih drugih predmeta, i nek uživaju u tom svom ručku koji spremaju.